Veoma važna pobeda za fudbalere Jedinstva s obzirom na krizu u kojoj ste bili ušli. Ovi bodovi će, verujem, višestruko biti značajni. Da, naravno. I matematički, ali ja bih rekao i za atmosferu. Ovo je bila jedna, da kažem, možda jedna od najvažnijih utakmica u sezoni. Svaka je naravno važna, ali danas nismo imali pravo na kiks, odigrali smo disciplinu, ono što smo se dogovorili, pokazali smo da smo vredno radili tokom pripremnog perioda. Ima još nekih nedostataka, ali mislim da je pobeda baš bila u pravom trenutku. Ono što se vidi to je da kada ste kompletni, da tako kažem, kada se okupe svi igrači, da možete delujete veoma ozbiljno. Tako, danas smo, od kako sam ja preuzeo klub, danas smo prvi put kompletni, upravo to. Smo bili na raspolaganju. Vi znate da imamo, više smo dosadni kod te priče, imamo problema oko samog sastava, jer imamo 7-8 igrača koji rade veležni sistem. I imamo, neki su na fakultetu. Tako je. Međutim, evo, danas smo pokazali da kad smo svi skupa tu, da možemo odličnu partiju da pružimo. Veoma važni bodovi, sve čestitke. Hvala vam.